A ti svi traže da im proniče šta će biti na Kosovu. Samo budale ne vide šta će biti. I vidiš. Najem Čeljevski i Vuči i pseće zinule su i potop i Jan. Kakav je pastir srpski narod? Ako ne isprašu istera 7 ovaca od njih 7 drugih os. Sad može i Gavran da zasedne iz tog vrha zajedno s Pacolom, celom Srbijom okrug da vlada. Biće da će se i danas na Kosovu naći pastir pred čijom će rukom usuknuti onaj ko do sad ni pred kim nije usuknuo. Da će neko sunce, makar i kroz mnogo stotina godina, koje će svrhovati te Gavrane i Pacove, izgrejati i obasjati Srbiju.